Sa ciljem širenja vinske kulture i ove godine na platovu ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi održana je degustacija sremačkih vina pod nazivom Vinski plato 2. Organizatori ove godine je somelijer sremski Željko Bohinc. Na ovogodišnjem platovu je 7 izlagača, 3 iz Srema, 2 iz Župe, 1 iz Jagodine i 1 iz Makedonije. Cilj manifestacije je širenje vinske kulture, predstavljanje raznih vinogorja vinskim konzumentima i približavanje vinske priče uopšte. Svako vino je priča za sebe, a vinarije u Sremu imaju dugu tradiciju jer je vinogradarstvo od davnina prisutno na ovim prostorima. Evo šta izlagači predlažu iz svoje bogate ponude. Prvi put smo ovde u Staroj Pazovi na ovom vinskom trgu. Došli smo da se predstavimo sa ukupno 6 vina, 2 bela, 2 rozea i 2 crvena. Mi imamo 85 hektara pod grožđem, uglavnom su 90 nešto postoje od toga crveno grožđe, uglavnom radimo i roze od crvenih sorti grožđa, kaberne. Poučeni iskustvom prošle godine i vinski platovom koji je bio organizovan prvi put, jako smo zadovoljni samom manifestacijom i s time smo opet danas ovde. Vinarija Trivanović iz Rdevika, Sluške Gore. Da kažem, veliki smo proizvođači grožđa, imamo 49 hektara naših vinograda. Što se tiče 2015. godine, ona je jako bila dobra za nas što se tiče proizvodnje naših vina. To bih istakao Pinot Grigio i Sauvignon Blanc kao dve sorte koje će biti aduti od belih vina. A crveno vino je aduti Frankovka ove godine. To je, znači, mi je smatrano autohtonom sortom srpskom, iako nije zvanično, ali se najbolje primila u novom delu Fruške Gore, znači našem tom sremskom delu. Vinarija je sa Fruške Gore, tačno iz Iriga, porodična vinarija koja radi već šestu generaciju. Vinogradi su na Južnoj Padini, 32 hektara pod vinogradima. Što se tiče još ponude je prilično široka sa raznovrsnim sortama belih vina, sa raznovrsnim sortama crvenih vina. Za ovu priliku i za ovo dešavanje naš neki fokus bi bio na Bermetu, koja je naša nova etiketa u ponudi. Bazično aromatično vino koje je visoko nagrađivano na sajmu vina u februaru mesecu u Beogradu, uzelo zlatnu medalju za ovo i ovo nam je neki favorit, prvenstveno zato što je novo i zato što sad se trenutno ljudi upoznaju sa time. Pored degustacije vina, posetioci su mogli da kupe vinski pasoš koji im obezbeđuje popust od 10 do 20% prilikom kupovine i degustacije vina u oko 56 vinskih podruma širom Srbije. Svaki kupac ovog vinskog pasoša ima svoju beneficiju na bazi kupovine vina u vinskom podrumu ili na bazi kupovine vina u vinotekama, pa sad se širimo i na restorane. Počeli smo sa nekih 50-ak vinskih podruma. Izložba je bila prodajnog karaktera, a vino se moglo kupiti po nešto jeftinijim cenama. Muzički deo večeri upotpunila je Ana Havran na gitari.